da je najfair bio njezin Alex, a... Zato što je jedini popušio foru, jebota. Nije on popušio. Ja sam pričao danas sa Aleksom. Ona ti je njemu, znaš ona kad ste skidali bubice, ona ti je došla novinaru i rekla mu kao, ja i Aleks smo se ljubili. I rekla ti je kao, došao ti je novinar pitao Alekso kao, jesi se ljubio sa Sofijom? Kažem kao ne. I dođe ti Sofija to čuje i kaže, ajde Aleksa, molim te, nemoj lagat, znaš da smo se ljubili. Majke. Da. Ali gledaj sad dalje. I onda se ona meni obraća kao kako je divno, lipo, kako sam ja kažem, ja sam bila stvarno u definitivnom I ona mene pozove u Beograd. Kod sebe, kao nešto podrška Aleks i bla bla bla, volila bi daj, ajde dolazimo kao ekipa. I predstavila me se stvarno frendicom, kužiš i kako i... Prodati takvu priču da Prodati priču da stvarno je... A ja, van planete Zemlje, što ja Sofiju u prvom nastavku nisam niti doživjela, ja njoj lijepo govorim, nemam para. I ona mene pita koliko ti para treba da sve riješiš. Ja sam rekla, pa realno treba mi 1000 eura. Razumiš me? Znači, ja jesam rekla da mi treba 1000 eura. I ona meni kaže, kao Mila, nema problema, ovo, ono, da će meni neki njezin dečko poslati. Ja rekao, super, okej, nije problem, vratit ćemo pare. To ti je kao bivši dečko, bivši muž Nataše Bekvalac. Ja išao tražiti neki Uroš kao bivši dečko Nataše Bekvalac. Ma ko što je ona bila 3 puta Miss Srbije. Da, 2 put Miss Srbije i kaže, i slušaj ovo, znaš čega je ona bila Miss? Miss pres konferencije. I to nije bila Miss, nego je bila druga pratilja. Da. I meni se javi lik u inbox, gdje on meni je screenshotova, ja to i dalje imam, od Sofije Une, da obavezno lovu koji je kao tio poslat on meni, a taj lik je stvarno tio meni poslat pare, da obavezno na njezin račun uplati, pa da će ona meni dat kad ja dođem u Eto ti. I to ti je pričao 1000 eura. Ja sam tu rekao, ma gledaj, ne treba ništa, idem. Znaš što ti je bilo sad? Kako sam ja skoro posusiso Pa gledaj, zamalo sam i ja je. I onda sam čula to za Luku, popizdila sam, evo tada, gotovo. Kogo god je ona meni pokušavala objasniti, ona se samo više kanalila. I kad god ju je Maja nešto pitala, ona je odgovorila apsolutno na svako pitanje. Ne mogu sam pričati o tome, da. Jer nije stigla...